Ovaj kanjon je moj. Veličanstven je, zar ne? Pripremili su ga upravo za mene. Kamen, voda i opet kamen. Drveće sam ubio prvo da se oči moje ne zaustavljaju na bojama, jer boje su obmanljive. Onda sam ubio ptice, da se uši moje ne zaustavljaju na zvucima, jer zvuci su obmanljivi. A zatim sam ubio i sve ostalo. Životinje, ribe, ljude, jer čitav svet je obmanjiv. Ponajviše ljudi. Ostao je samo kamen i voda, veličanstveno. Kamen, voda i opet kamen i voda. Čekam. Čekam već dugo da naiđu oni koji ovo mesto zovu Nević Bog, kojima zavidim kada se nebom prošetaju, koje prezirem kada čine ono što čine, kojima je plan duži od života i veći od svesti. Njihova misao zaključuje u sebi smrt, sopstvenu i tuđu. Zadržite misao u sebi, a i ja ću moju. Vi težite donjem, Duh Sveti gornjem. Je li moguće da čekate silazak njegov, nesrećnici? A može li on niže sići nego što je uselivši se u vas? Izgubio se u vama, kao ja koji sedim ovde, sa dahom leda, bez daha duha, zarobljen pod zemljom, pod vodom, pod ledom. Izgubio se duh u vama koji je jedini mogao sići na vas, koji je određen da siđe na vas. Kao što je meni određeno da čamim ovde u kanjonu, koji ovi zovu Nević Bog. Možda će jedino moj dah stići do vas da vas kazni, dah leda, a ne dah duha,
da hledeni da vas okuje duboko, zarobljene pod zemljom, vodom, ledom. Se podsmeh u onim koji će svetlo nositi, koji će put osvetliti, koji će vas estiriti. Bežite iz mog kanjona dok ne bude kasno, prekasno. No neće, ja vas čekam. Vi ste se izgubili, no nisam ja vas izgubio. Pratim svaki korak vaš i čekam vapaj i u očima strah. Zašto vi koji oko sebe sve vidite osim sebe, zašto vam se vaše popodnevne misli ne nađu u pomoći u ponoćnoj nevolji? Zašto ja da vam kažem zašto? Zato što se vaše misli podne nalaze u ponoćnoj tami. Oči i jezik vaš ne daju mislima vašim da u podne izađu na sunce i prosunčaju se. Osvetlite noćne bure i nećete se bojati. Ne bojte se, ništa vam nisam radio. Ja sam sin tuge kome je ovaj put zabranjen. Onda kada je vama dopušten. A kada se opet digne tabla koju ste vi oborili, vratit ću se na mesto sa koga treba da se poklonim i pomolim. Već sam daleko od njih, daleko od svih. Ušiju dopreće samo nervozan smeh. U zalu dosluškujem i ništa ne razaznajem. Da li se to ljudi bez uma smeju meni ili se kamenje kotrlja niz litice ili